Imam odraslog rottvajlera. U dilemi sam da li da mu dodajem vitamine i minerale u ishranu. Šta vi predlažete? Što se tiče suplemenata u ishrani pasa, treba imati u vidu da ukoliko se koristi super premium hrana koja je namenjena upravo ovoj rasi, onda nemate puno problema i ne morate da razmišljate. Naime, suplementi u ishrani mogu biti dobri, ali njih treba koristiti samo u slučaju preporuke od strane veterinara u momentu kada postoji, dakle, određeno oboljenje ili tendencija ka određenom poremećaju koji se može prevenirati na ovaj način. Pravilnom ishranom sa pravilnim odnosom kalcijuma i fosfora i dovoljnim dodatkom vitamina D ne morate brinuti, ne morate dodavati ovakav vid suplemenata u ishranu.